Mi smo imali pacijente, i to teške pacijente, još 1. aprila. Dakle, mi smo imali pacijentinju koja je, nažalost, infektirala posle prebacivanja u Niš. Imali smo i mog školskog druga koji je egzitirao u Nišu. Dakle, mi imamo pacijenta. Mislim da i sada oni su lakši. Ali, kako, kažem, to, ja sam bio u nekoj drugoj priči, kad je bio aktualan ptičji grip, svinjski grip, pričamo o godinama ispod 2010. godine. Sećam se te organizacije, ovo sada malo već na to. Ja razumem, naravno da u Pirotskoj bolnici ne bi moglo da se leče takvi pacijenti, ali sam čisto pitao pre svega iz tehničkih razloga, iz organizacionih razloga, opremljenost lekara za taj neki prvi korak. Jel bi mogli da odgovorimo? Tehnički detalji, ako ćete struku, ja sam anestezijolog iz Pirota, na tome radim u Nišu. Da. Taj detalj, odnosno stručni detalj, nije doveden u pitanje. Što se tiče opreme, pazite, oprema se troši jako dobro. Dakle, vama treba skafander na 4 sata. Ako ekipa radi 4 sata, koliko ljudi imate, vama treba toliko skafander. Treba vam po čoveku 4 para hirurških rukavica. Trebaju vam gumene maske. Ja nisam siguran da mi imamo ovde, jer faktički to je nivo 3 zaštite, da li imamo gumene maske. A ne idemo od 8. aprila, tako da ne znam što se dešava vamo. Druga stvar je putevi ulaska i putevi kretanja. Dakle, dijagnostika, rengen koji treba da bude pokretan, dakle rengen bude na pacijentu, ne ide pacijent iz sobe da se šete iz jedne sobe, sa jednog sprata, da ide na prizemlje gde se meša sa ostalim pacijentima, pa se opet vrati na početnu poziciju. Dakle, ti, da kažem, zeleni i crveni putevi ne smiju da se ukrštaju.